Velike ukrasne kese sa likom Deda Mraza, neizostavnog simbola nove godine, pune slatkiša i igračaka dočekale su mališane koji su došli u pratnji svojih roditelja u mesne zajednice, a tako je bilo i u Staroj Pazovi. Imam 6 godina i mnogo se radujem ovom paketiću. Ja mislim da znaju da se raduju paketićima zato što je nova godina jedan od najlepših praznika u godini i isto se tako i ja radujem. Radujem što sam dobio paketić. Šta misliš, da ga otvorimo, da vidimo šta ima? Može. Pokloni za novogodišnje praznike obezbeđeni su za decu iz materijalno ugroženih porodica i za decu samohranih roditelja, zahvaljujući sredstvima opštine Stara Pazova. To je dugogodišnja tradicija, jer pored ostale pomoći i socijalne brige, na prvo mesto se uvek stavljaju najmlađi kojima treba omogućiti srećno detinjstvo i odrastanje. Paketići uvek su dobrodošli i deci, pa naravno i odraslima. E sad, zadovoljstvo je ipak veliko. Nadamo se da ćemo donekle uspeti da barem određeni broj dece zadovoljimo i da im upriličimo neki svečaniji trenutak sada uoči nove godine. Paketići nikad ne izlaze iz mode, kažu ovi mališani koji su nasmejana lica otišli svojim kućama, jer praznici jesu za darivanje, a deca se poklonima uvek raduju.